dobrodošli ljudi. Danas imamo novi video. Čekaj, ova neka reklama, ne znam. Zašto ta reklama? Kude ste vi? Dobro, vi ste tu. Ljudi. Ljudi. Imamo likove. Imamo mikove kontingent. Ma defendaj. Vidi ovo ljudi. Bam. To je moj brat. Bum, ljudi. Viljame, ja ću da snimam. I ti da snimaš? Igraju ovu igricu već, snimaj, možda ljudi ovu igricu imaju, a ne znaju da igraju. Dakle, znaš. Ljudi, ova igrica puno laka. Ako ne znate da igrate onak, znaš koliko ste glupi. Ne zajebavam se sa vas. Ja se tako volim da se zajebavam. Da, ljudi. Ja se tako zajebavam, vi ovu igricu. Moj brat, on je mali, zna da igra. Kobe, ja 9 godina imam i 7 što. Vidimo se ljudi.